Три. Так. Серіали, серіал. Це смаком так строго послано, да? Ну, не носить. Вообще. Прво нас... Чао, люди, добродошли на мой канал. Мой новий відео. Боже, ти сюди там засміювала, не знаю, що треба да кажеш. Као што видите, я се налазим у кухинји, али не ради се о мојим видеоима са мном у кухинји, већ се ради о томе да ћемо испробавити неку храну са Инстаграма, која мене занима да ли испада баш тако као што њима испада или не, и зато ћемо се бацити на посао. Прва ставка коју ћемо испробати јесте Snickers Smoothie, можете да видите овде слику, значи немамо видео, већ слику. Иду две смрзнуте банане, две шоље млека од бадема, mlijeka od Bademovog mlijeka. Da, dvije šolje Bademovog mlijeka. Oprostite mi što se ne ozbilja. Znači šta dalje, da. Idu dvije urme, ali njih sam rešila da ne stavim jer ih iskreno ne volim. Ide supena kašika kaka i supena kašika kikiriki putera. Sada, meni se banane nisu nešto smrzle, jer sam ih, jel te, radno se setila da ih stavim, no nema veze, jaoj, one će da se raspadne. Hladne su i mislim da to neće da bude problem, tako da ćemo staviti u ovaj blender ovdje prvo dve banane. Ne zamerite što mi je u kuhinji haos, zato što su mi svi sastojci koji su mi potrebni tu, pošto meni kuhinja nije opremljena i morala sam sve od sve krve da uzmem i da se stavim ovdje da bi mi bilo pri ruci, a ne samo da vadim i da vraćam. Da, inače kuhinju smo planirali da pripremimo pre ove izolacije, ali nismo stigli, tako da nam je to prva stavka kada budemo izašli iz izolacije. Molim kamermana da ne pravi takve face. Znači, stavili smo ovdje dve smrznute banane, to je hladne, moje su još hladne, nego smrznute, zatim idu dve šolje mlijeka od badema, ono se rako to, bademovog mlijeka, mlijeka od badema. Sad, ja sam kupila ove dve male šta, stao mi mozak, nije ni bitno, tako da neću ni da merim da li je to čaša, ali ja pretpostavljam da jesu. Malo sam prosula, no nema veze, nije ni bitno. Bilo bi čudno da sam radila nešto kako treba. Isti da. I jedna, jao, što ovo miriše, brate. Malo sam pretarala. Pa ne verujem da si pretarala. Sad kad smo stavili sve potrebne sastojke, idemo da blendamo. Sada ćemo da imamo na što će ovo da liči. Kuhu ne na stazu. Sada je skoro. Sada moram da stavim. Miriši. Na što ovo ličari? Če probaš? Baš kao Snickers, ili da? Što je lepo, čovječe. Prelepo. Znači, ljudi, ovaj Snickers smoothie uspio i prelep je. Moja preporuka, slobodno možete da ga pravite, da ga jedete, da ga pijete i sve ostalo, zato što mi je previše sladak i ne sadrži... Šta? Šta je pisac htio reći? Ne sadrži, ajde sad. Mene pitaš? Tebe pitaš, nešto ću samo da kažu ovdje. Kalorije. Pa, da, u principu i ne sadrži mnogo kalorije. Vrlo malo, možda po 200. Je to malo? Nije. Dalje, šta imamo dalje?
Sljedeći na redu su američke palačinke sa komadićima čokolade, samo što se ne spremaju klasično, već ide jedna banana, ovdje negdje već ćete moći da vidite video, ubacit ću vam. Ovo su manje više zdrave američke palačinke, ne znam šta bih rekla. Znači ovako oljuštite jednu bananu, ubacite je. I sljedeći korak, priči se slušati, jeste da izmedite ovu bananu. Nakon što smo izmrcvarili bananu, ide jedno jaje, cijelo. Zatim se ubacuje pola kesice praška za pecivo i 60 grama brašna. Sada ćemo ovdje da izmerimo brašno. Ako nam treba, samo da raščistim ja ovaj lom. Naravno, žabe sam čistila. Smesa je gotova i meni ono upravo izgleda ovako, da li je dobro ili ne, ne znam. Sada ćemo da vidimo što mi treba da treba mi jedna kašika da ubacim i treba nam čokolada za kuvanje. Oni su ubacili, o bože, to moji dečko inače igra igrici, onda sad pričaju i nemojte šutiti ako je bilo šta slično tome. Evo ovako možete da prepolovite, u stvari može manje. Se uzagrejalo. Sada ću ovako... Može pogledati da si ti stavila ovdje. Ne, nije se uzagrejalo. I sad treba... Nije baš da nije. Ovdje ovako da se baci. I onda preko još malo. Jao, baš lako miriš, a? Ja ne znam da li vi meni čujete uopšte aspirator ili... Ćemo ovo da okrenemo i bit će jao, uspjela sam! Biće jao. Vidiš što je dobro, a? Mogu stavila ovdje. E, palačinkice su gotove. Snimite molim vas kako izgledaju. Neće. Zašto me fokus ponovo zezio? Samo da vidimo nešto. Samo mislim da sam se zezila, sam stavila previše... Previše zejkine, da. Mislim da sam se tu zezila. Sad ja nisam našla gdje mi je najviše čokolade. Nije loše, samo što mi je možda se trebala još malo učestanje osjećaj. Da probam ono, ja vidi, zašla mi je čokolada.
trebala sam više samo. Dobro je, samo što sam možda trebala malo više da stavim čokolade i manje ulje i malo što mi je izgorelo. Sve o svemu ništa ne valja. Sve o svemu mislim trebalo bi da se svašta nešto što promeni, ali dobro, dobro je, nije loše. Znači, američke palačinke sa čokoladom su uspele, fenomenalne su, super su, samo što su meni zagoreli, malo više stavila ulje i da. To sam već objasnila i rekla. Sljedeća stavka jeste lava kolač, ja sam ga tako nazvala, pa mislim to i u principu jeste, ja sam ga tako nazvala, bože šta pričam, glupo se pričam. Ovdje možete negdje da vidite već snimak kako se pravi. Upalite rernu i ostavite da se zagreje na 180 stepeni, treba da se peče od 7 do 8 minuta. Prva stavka koju ćemo uraditi jeste da dodamo 38 grama menaž čokolade ili bilo koje čokolade crne za kuvanje. Stavit ću otprilike mlijeko, pošto nešto nisam radila kako treba. Ne mislim da je ovo dobro. I sve to stavite. Bože, bože, koji haos. Sve to stavite u mikrotalac na 1 minut. Sad kad bude puklo ovdje nešto, živo istina. Ne, tačno on će da pukse. I sada čekamo to da se završi. Kada se završi, ide 15 grama brašna. 15 grama brašna. Sada ćemo da ih merimo. Brate, osjećati da je nešto zasmrdilo, jel da? A rerna? Inače, rernu prvi put koristimo kao i ovu ploču. Zašto ovo smrdi? Ne, ne se će biti. Kukuđina! U respiratoru. Pa ne, bravo. Mi ćemo, brate, da eksplodiramo sa rernom. Nije smiješno, Nemanja! Da li treba svaka rerna da smrdi? Pretpostavljam da da, prvi put kada se hvala. Ne, bjeg. Baš ti hvala. Pomiriši ti. Sad ćemo da vidimo. Dobro. Ali nije ti se rastopila čokolada. Jeste, sad će da vidimo. Što je ovo kada si izvadiš promeša se? Samo snimiš? Imaš da? Joj, vidio. E, a nije ovo sa snimka ne ispada baš tako na snimku. Možda treba duže da se nešto fokusirala, vidim. Kjep! Vidim, snimim. Zbog se malo pogrešim. Joj, ovo škripi, brate. Baš je lijepo. Ajmo dalje. E sad, da smo promiješali ovo. Da se osirate. Sad smo promiješali ovo, ide jedno jaje. Što ga koka daje. Treba ovo da se promiješa sve. I zatim im ide 15 grama brašna. Malo smo više dodali, ali mislim da neće da bude problem. E sad kad smo promiješali to, dodajemo 15 grama brašna kao što smo već rekli. Mislim da smo rekli 158 milijuna puta. Znači, rerna i dalje smrdi. Ne. Sorry. Dobro zagrejamo. To je najvažnije. Joj, zato nisam gleda. Uzela sam sada ovu šolju, jer modlu onu koju oni koriste nemam. Sipat ćemo sve. To je ispalo. Sada ćemo da pravimo Nutella kolače.
Tako sam ih bar ja nazvala, pošto uglavnom se od Nutelle i sastoje. Pošto nema mernih jedinica koliko čega ide, ja sam otprilike rešila da stavim 150 grama brašna, 180 grama Nutelle i stavit ću menaž čokoladu, samo što sam rešila da je i seckam na manje komadiće, pošto jednostavno nisam imala gde da kupim ove čokoladne mrvice koje su potrebne. Zatim ide, samo trenutak, jedno jaje, što nam kota daje. To sam možala da pričam. Ju, to ne možda da... Ne! Ne možda da... Ne! Katastro! Dobro, nema veze. Nema veze. To je to. Pola jaja smo stavili. Joj, stani, ovo će da nam zagore. Jako je tvrda. Ne mogu. Bolje da se izrendala. Evo, imala sam pomoć prijatelja. Čokoladu smo isitnili što smo više mogli, tako da ćemo ubaciti nju. Nju sam od prilike stavila možda nekih, pa ne znam, oko 80 do 100 grama. Stavit ćemo 3-4 supene kašike Nutelle. Inače, prošlo je nekih, pa, 20 minuta. Lava kolač se nije išao u čekao, tako da mislim da od njega neće biti ništa. Stigao je posle nekih 25 minuta, tako da crnih 7-8 minuta, tu ništa nema toga. Ljudi moji, ja se trudim već nekih 15 minuta da ova smesa ispadne kao sa snimka, ali meni ne ide i ne ide i ne znam šta pogrešno radim. Dodala sam malo zejtina jer sam videla su malo, da kažem, masni kolači. Ali, i dobijem neku boju, slično. Mislim da je ovo okej, ja više stvarno ne mogu da mešam. Probat ćemo pa ćemo vidjeti kako će ispasti, samo ću da... Prelepost. Otvrdo kao kamen. Otvrdo kao kamen. Ne. Onako. A, bravo. Evo, vidite, mislim da bi... Jaoj, mnogo vrelo. Malo se raspada, ali nije ni bitno. Čudimo. Vidi, ovo čoveče. Ne, hvala mi. Dobrog je ukusa. Čudnog. Ovdje? Aha. Če da probiš i ti? Če čujemo i od kamermana mišljenje. Prelepost. Prelepost. Najbolje je do sad. Da. Svaka moja preporuka, možete slobodno da probate. Nešto sam sigurno ja zeznula, čim mi se oko raspadaju, ali nije bitno, bitno je da može da se jede. Uz zdravlje. Ljudi, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali.
Mi se vidimo već nekom drugom prilikom. Do tada vas ljubim, pozdravljam. Ćao!